U ovoj epizodi TV serije Pet Friendly imamo jedan veoma lep zadatak. Udomljavamo, odnosno poklanjamo jednu prelepu kucu koja se zove Sunčica. Ona je mlada, čista i pre svega socijalizovana kuca. Ukoliko želite da je udomite, javite se Kinološkom društvu Novi Beograd na broj telefona 064 00 78 088. Takođe napominjemo da naši prijatelji iz Husea onome ko bude udomio Sunčicu poklanja hranu u narednih mesec dana. Takođe, protekle nedelje bili smo vredni i poklonili smo jednoj čitateljki revije Zov odelce, ogrlicu i igračku Fancy Doga. Nalazimo se u jednoj zanimljivoj radnji u piramidi koja nudi šta? Sve za kućne ljubimce i kućne ljubimce. Znači imamo kuniće, imamo razne vrste papagaja i kanarinaca, imamo ribice, imamo kornjačice i bukvalno sve ljubimce koje ono ljudi drže i kako se zove koje vole da masi. A recite mi, pošto ste veliki poznavalac zeka ovde kod nas, možete li nešto više da nam kažete o njima? Može ovako, kunići, ovo konkretno su lavlje glave, kako se zove, nastali su u Belgiji ukrštanjem patuljastog kunića i lisičijeg kunića, pa su dobili tu lepu grivu. Žive oko 10 godina u proseku, hrane se isključivo, znači, senom i tim nekim briketima za njih i posle godinu dana može da im se uvede malo, da kažem, svežeg voća i povrća. Pre toga ne smije, jer lako mogu da dobiju dijareju, od toga uginu i to je vrlo opasno, ono. Tako da, eto, ali seno, slama i ti neki briketići njihovi, to je osnova. Žive u proseku oko 10 godina, rastu do 1,5 kg ženkice, do 1,2 kg dečaci, dobiju veliku grivu, što se više češljaju, to su čupaviji i lepši. Kako se zove, mogu da se priviknu na posjed kao mace, znači ne moraju bukvalno da se drže samo u kavezu, treba malo više vremena, ali u principu to funkcioniše. I eto, u principu to je to, lako se razmnožavaju, ono, mogu da imaju do 8 ono, malih, tako da eto ono, ali u principu i mnogo su slatki, kao kućni ljubimci, vole da se maze, vole da se druže. Tako? Da, to moram ovako da dodam, to se vidi po ovoj mnogo slatkoj zeki koju vi trenutno držite. Da, skroz su opušteni, znači odlični su za decu, ono, znači nemaju one probleme sa dlakama kao što ima kod mačaka, ono, da se zabada dlaka ono, u bronhije i ostalo, drugačiji je tip dlaka kod njih. Tako da, i ekstra su ovako, znači vole da se maze, vole da se druže, ne prave probleme, ne grizu i eto, postoje i sprejevi specijalni, pošto oni vole da grickaju, da provere da li nešto zajeli ili ne, znači postoje specijalni sprejevi da se naprskaju isto kao i za pse i za mačke, šta nećete ono da jedu, šta nećete da diraju, tako da eto. Ja sam pročitala nešto veoma interesantno, a to je da se oni ne kupaju. Jel možete nešto o tom? Ne valja da se kupaju, oni imaju podlaku i sve i postoje suvi šamponi za pranje. I eventualno može onim vlažnim aramicama da se obrišu nogice ili to ako baš mora, ali u principu to su jako čiste životinje i oni sami to, da kažem, sve odrade što treba, ono, tako da eto. To su stariji, to je sve lakše i lakše, ono, za držanje nego kad su mali, ovako, kao sada što su. Jer kad su veliki su, da kažem, ono, mnogo više vode računa o sebi nego kao mali. Mali su još valjda, ne znaju, malo su smotani, tako kažem, ono, tako da eto. Ali inače su super ovako, ono. Za druženje, za maženje, i eto, što više, to bolje. Da. A recite mi, kako se slažu sa ostalim kućnim ljubimcima? Eto da su naši gledalci, ako već imaju neko drugo, da. A žele da nabave neku zeku. Sa svim kućnim ljubimcima drugim mogu, evo, recimo, konkretno su sa leminzima, ono, mogu sa morskim prasićima, mogu sa pticama, isto nije problem. Sa većinom rasa mačaka nije isto problem, mogu da se aklimatizuju i sa većinom pasa može. Jedino terijeri baš nisu i ptičari i tako ti lovci, onda s njima ne ide. Ali u principu čak i sa njima znam da ima puno ljudi koji drže od malena kad se uzmu, naviknu se pa se čuvaju ono međusobno. Tako da u principu eto mogu i sa psima ono da u krajnjem slučaju da
da budu, ali sa tim, da kažem, agresivnicima, lovcima, da kažem, ono, mora od malena da se navikne pas na njega, jer ovi ipak kućni psi nisu, niko njih ne uči ono konkretno za lov ili za nešto, ono, pa mogu da se aklimatizuju. Ali sa odraslim već koji su već naviknuti teririma, ono, pičarima i to nema. Ali sa svim ovim ostalima i. Da. A recite mi, molim vas, što je potrebno da neko eto ko želi da, da nabavi zeku, ako možete baš konkretno da nam kažete što je potrebno da pripremi kući, da, eto, ovaj, gde eto, da drži prosto te neki smeštaj koji je potreban za neko. Da, da, u principu postoje kavezi za zeke koji se prodaju po svim ovakvim mono pet shopovima i to, koji su, da kažem, neka najbolja solucija, mada po meni, ako se ima zastakljena terasa ili dvorište, mnogo je bolje napraviti neki ograđeni deo i kućicu neku za, za zeku, jer to mu je mnogo prijatnije i za šetnju i za sve, on će se navići na posi, bići će u, u taj zaseba neki, da kažem, prostor. Tako da, ono, sem, znači, kaveza, u kavezima obično ima svega, ono, i pojelice i hranilice i svega, znači mora hrana, znači to je to seno, briketi, neka podloga tipa piljevine, ili ono, to se najčešće uzima, mada postoje i specijalni posipi baš za zeke koji sprečavaju da se bilo šta osjeća i koji su, da kažem, najbolji, jedino što su malo skuplji, da tako kažem, pa se ljudi u principu odlučuju za piljevinu i onda ide češće menjanje i sve ostalo. I mora da ima, znači ima pojelica obično ili neka činija malo jača, ono, sa svežom vodom i to je sve ono, znači vrlo su jednostavni za, za držanje realno. A recite mi što se ishrane tiče konkretno? Konkretno ishrane, znači 80% ishrane čini seno, ostatak ono, to je ta mešavina semena koja se prodaje inače za zeke i postoje briketi baš pravljeni specijalno za njih, ono, sad ima i kad su mladi, kad su stariji, tako da eto, treba izbjegavati hrane, ima i sad jako mnogo ima ovih fancy hrana novih, koje, mada njih treba izbjegavati jer ima mnogo slatkiša u sebi i onda se zeke, pošto one nisu mnogo aktivni u kući, hoće da se goje ono preterano i onda im jetra strada od, od toga i onda mogu da žive mnogo kraće nego što bi trebalo, jer masovno se dešava da mesto da imaju stvarno kilogram i po nabiju 3-4 kile, ali ne od veličine, nego baš od debljine, ono što ljudi ono kao jao, gladni su, što je potpuno pogrešno, baš treba održavati dijetu i ne treba davati mnogo hrane, ono. Tako da, eto, to je, u principu nema šta, imaju posebne poslastice za njih, ono, sa medom i sa time koje smeju da se daju, jedino ono što nikad ne smeju da se daje, to je čokolada, ili bilo što, to je bukvalno otrov za njih, ono, znači, životinje može da ugine od toga. Tako da, koliko god, oni obožavaju slatko, znači, imaju strahovito razvijen momenat da nađu bilo šta slatko u kući, ali je stvarno smrtonosno za njih, znači, ne mogu da vare, to ono, nije, nisu predviđeni za tako nešto. Eto, to je ovako nešto drugo posebno. Kažem, posle godinu dana može da im se da voće i povrće u nekim ograničenim količinama, ne preterano, ali pre toga ne valja jer lako dobiju dijareju i probleme sa stomakom, tako da to. A sad baš kada ste spomenuli kuniće i zečeve, možete li spomenuti upravo onu razliku kako da se nose, odnosno da li smeju da se drže za uši, odnosno za ovu kožu iznad vrata? Da, to je jako bitna ovaj, jeste, jeste. Stvar. Kunići ne smiju nikako da se drže za uši, za tu kožu i za vrat, to njih jako boli i u principu baš ne valja. A zeke mogu, i čak i zeke ne valjaju baš za uši da se vuku, mogu za onu kožu i za ono baš na vratu da se podignu, to nije problem, ali za uši ne valja, to boli. Ali kunići ne, oni se hvataju ono normalno, znači za stomak ono odozdo i onda ga ovako držite kao ja sad što ga držim i to je to. Vidite, on to, njemu to prija, on se tu opustio, češka se i tako ono. Tako što ga više, u principu i treba ih što više držati po rukama, što više maziti, što se više ono s njima, da kažem, družite, to je bolje. Hvala vam. Pozdrav našim pratiocima i pratiocima Pet Friendly emisije. Evo danas smo u gostima kod Mačka Mande i danas ćemo pričati o upotrebi C vitamina, odnosno važnosti C vitamina u ishrani ne samo kod nas ljudi, nego i kod ljubimaca, odnosno kod pasa i mačaka. I postavlja se u stvari osnovno pitanje koji je benefit C vitamina u ishrani
kod ljubimaca. Naravno, kao i kod nas ljudi i kod životinja, odnosno pasa i mačaka, C vitamin igra vrlo važnu ulogu u imunom sistemu, uopšte u zdravlju tela i da kažem benefitu kod borbe protiv mnogih bolesti. Inače se benefit kod životinja, posebno kod pasa, da kažem, dodatak C vitamina u ishrani pokazao kod pasa koji imaju displaziju kukova, kod bolesti leukemije i kod bolesti urinarnog trakta. Pre svega treba reći da, za razliku od nas ljudi, životinje proizvode sami C vitamin i postoje dva različita mišljenja veterinara da li onda treba dodati C vitamin u ishrani ili ga psi i mačke, odnosno životinje, sami dovoljno proizvode. Svakako, zbog savremenog načina života, domaće životinje, odnosno psi i mačke, za razliku od divljih životinja koje proizvode 4 puta više C vitamina, neophodno im je dodati upravo zbog toga C vitamin u ishrani, jer su podložni, odnosno pod stresom su zbog samog načina života, a i zagađenje vode i vazduha utiče svakako na to. Tako da svakako ishrani i psima i macama treba dodati C vitamin. Pa kada je reč o količini C vitamina koji bi se dodao psu ili maci, ono zavisi pre svega od da kažem stanja kuce ili mace, odnosno starosti, zdravstvenog stanja i pre svega veličine psa. Naravno, uvijek je savjet nas iz HUS-a da se obratite vašem veterinaru koji prati vašeg ljubimca i koji zna da li je pas i bolovao od nečega, da li određenu količinu C vitamina treba povećati ili smanjiti. Svakako je C vitamin vitamin koji se rastvara u vodi i nije problem ako se, da kažem, u maloj meri prekorači dozu, jer će životinja kroz urin izbaciti C vitamin. Međutim, konstantnim povećavanjem doze C vitamina može da nastane i problem kao što je dijareja i problem sa stomakom. Tako da vodite računa, ukoliko dodajete kao suplement, treba voditi računa i o količini, a svakako je najsigurnije da kroz ishranu unosi životinja C vitamin. Time podrazumijemo da je hrana super premium kvaliteta, znači da je kvalitetna hrana kao HUS-a hrana, i ono što treba naglasiti da kvalitet C vitamina u nekim suplementima koji dodaju prirodni C vitamin, svakako je rok trajanja tog suplementa, jer prirodni C vitamin u prva 3 mjeseca izgubi 60% svojstva, a za godinu dana 95% svojstva. HUS-e u svojoj hrani dodaje stabilizovani C vitamin, u saradnji sa kompanijom Roche proizveli su stabilizovani C vitamin koji ima svojstva da pri proizvodnji hrane, odnosno ekstruziji hrane koja se odvija pod temperaturom od 100 do 120 stepeni, ostaje čak 90% C vitamina i zbog toga je rok važenja HUS-e hrane 18 mjeseci. Upravo u tom roku se i garantuje kvalitet tog stabilizovanog C vitamina. C vitamin kao dodatak ishrani možete dodati kroz tabletu, odnosno oralno, ili, kao što smo već napomenuli, najbolje je kroz ishranu, jer time ne morate da dozirate, već je određena doza C vitamina u samoj hrani, a pogotovo u dnevnom obroku kuca ili maca unosi znači sve što je potrebno. Kao što smo najavili, evo nas u posjeti kod mačka Mande i njegove vlasnice Maje, pa će Maja da nam ukratko objasni kako Manda provodi svoj dan, šta Manda jede i kako se oni igraju, kako provodi jedan dan. Manda je od početka kod nas i od početka jede HUS-e hranu i kao i mi što smo zadovoljni, on je još više zadovoljan. Zbog toga mu je dlaka tako mekana, možeš da primetiš. Da, što će biti, da. Da, i zubi su mu jaki i zdrav je,
Generalno je zdrav, generalno je zdrav, jeste, i mi smo prezadovoljni i nastavit ćemo da koristimo Huse hranu. Sada, pošto je već porastao, prešli smo na hranu za sterilisane mace. On je kastriran, da? Jeste, jeste. Kao što smo u emisiji videli, jako je bitno da, pored toga što mace proizvode same C vitamin, takođe unose dodatno C vitamin, jer su često izložene stresu i upravo je taj C vitamin im omogućava da obezbede sebi zdrav imunni sistem i metabolizam i da naravno se nama provode što kvalitetnije i što duže vreme. Sve savete možete pogledati na našem sajtu www.huse.rs. Zovite slobodno za savet. Takođe, uzorci su besplatni, vaša maca ili kuca može da proba uzorke pre nego što kupite i da time vidite da li to maca odgovara i kojeg je kvaliteta. Foresto ogrlice nas štite od buva i krpelja do 8 meseci. Srećom, Foresto ogrlice su vodootporne, što je praktično za sve pse koji vole da budu ceo dan na polju. Polimerni matriks Foresto ogrlice konstantno otpušta nisku dozu aktivnih supstanci za kontinuiranu zaštitu. Sjajno, zar ne? Pitajte vašeg veterinara za Foresto ogrlicu. Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo, indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na veterinarski lek, posavetujte se sa veterinarom. Za halapljive, za izbirljive, da zasjeti čak i vuka. Svi psi žele isto, mnogo, mnogo svežeg mesa. Platinum, sa najmanje 70% svežeg mesa, brižljivo ukrčkano u sobstvenom saftu, poručite odmah na www.platinumserbia.rs ili potražite u najbližem pet shopu. Platinum, jer psi najviše vole sveže meso. Sa nama je Sunčica Lazić, međunarodni kinološki sudija, a povod za ovaj razgovor je njeno učestvovanje i kao sudije na međunarodnoj izložbi pasa u Leipzigu. Sunčice, zdravo, kaži nam kakva su tvoje iskustva i šta to sve ti radiš za našu kinologiju? Pa dobro, sad šta sve radim, imamo nas dosta kinoloških sudija i svako radi maksimum što može daje od sebe. Meni je velika čast naravno da sudim na svetskoj izložbi, to je prva svetska na kojoj ću ja suditi. Između ostalog, ono što mi je jako drago, sudim belgijske ovčare koje sam gajila jako dugo godina. I još bitnije, sudim rottweilere koji je njihova rasa i što je u principu vrlo teško doći na tu listu. Tako da to je jedna velika čast i jedna... Da kažem, podrška Nemačkog saveza da mi daju da sudim tu rasu od njih. Koliko treba vremena i iskustva da se dođe do takve pozicije? Pa treba dosta vremena, jednostavno kinologija kao i sve drugo, čovjek ulaže maksimum sebe i to su godine rada i izlaganje u svetu i suđenje i iskustva, tako da ovo je jednostavno kruna svega. Kaži mi, je li ima više žena ili muškaraca među sudijama? Pa jednak je broj, generalno zavisi dosta od rase, tako da kada govorimo o rasama, recimo rottweiler konkretna rasa gde je puno više muškaraca nego žena, recimo u nekim drugim rasama puno više žena ima, tako da jednostavno ono, kada se uzme balans svih rasa, to da ćemo negde na pola-pola. Da, zašto si ti baš odlučila za te velike rase, te ozbiljne? Pa ja sam uvijek voljela radne pse, tako da to je moja ljubav od detinjstva, uvijek sam voljela ovčarske pse, radne pse iz druge grupe, molose, to su rase koje su mene uvijek najviše privlačile. Volim naravno sve rase, sudim 9 grupa, sve osim hrtova, svaka rasa ima svoje kvalitete, tako da svako ima neku svoju notu zašto voli određenu rasu, tako da... Ja sam aktivna dosta osoba, volim da radim sa psima, to me ispunjava, tako da otud i terasa.
Kaži mi, gde si sve putovala, kakve su izložbe po drugim zemljama, kakva su tvoje iskustva sa kolegama iz drugih zemalja? Putovala sam, pa mogu već reći, po celom svetu. Obišla sam dosta već celu Evropu, naravno. Sad idem i u Ameriku, bila sam u Južnoj Americi, bila sam u Japanu, bila sam Tajland, Filipini, Indonezija, sad svega ne da setim, Venezuela, Brazil, Australija, tako da bila sam skoro na svim kontinentima i već sad imam pozive za narednih nekoliko godina, tako da skoro već ceo svet. To je jedno lepo iskustvo, zaista. Puno ljudi čovjek upozna, puno prijatelja stekne, tako da zaista jedan vrlo ispunjen život i ne bih mogla da zamislim život sada drugačiji, bez pasa i bez svega toga. Sunčice, možemo samo da uporedimo izložbe u inostranstvu i ovdje kod nas. Kakva je razlika? Koja je razlika? Pa nema neke velike razlike. Stvar je od zemlje do zemlje, u principu od organizacije do organizacije. Vi ovdje imate izložbe sa više pasa, sa manje pasa, imate specijalke, tako da sve to stvar samo organizacije, kako ko organizuje izložbu, tako da neke velike razlike nema, naravno. U nekim zemljama su neke rase popularnije, u drugim zemljama su neke druge rase, recimo kod nas su Rottweiler izuzetno popularni, nemački ovčari, bokseri, tako da to je veliki broj pasa prijavljenih kod nas na izložbama u terase, dok recimo u nekim drugim zemljama terase uopšte nisu popularne, tako da to je jedina stvar koja može da varira od zemlje do zemlje, u drugog manje više slično. Pošto si uzgajivač pasa, da li možeš da izdvojiš neku kucu kao tvoju omiljenu, onako omiljenu za života, što bi se reklo? Pa svi mi imamo svoje omiljene pse, naravno, i sad teško izdvojiti jednog, zato što bilo ih je više, naravno, mogla bih jednog malinovu, recimo, da izdvojim koji je nastradao rano, za kog sam teško preželila, recimo jednog Rottweilera, Armagedona, s kojim sam jako puno rezultata postigla i tako dalje, tako da ima jednostavno svakih par godina neki specijalan se naravno pojavi za kog se čovjek veže više, ali svaki pas ima posebno mjesto u našem srcu, tako da to je normalno. Vrlo, vrlo je teško baš izdvojiti samo jednu jedinku. I naravno, eto, izdvojila bih psa prvog, moj prvi pas je bio nemački ovčar sa kojim sam zapravo krenula u kinologiju, tako da isto pas za kog sam jako vezana bila i ne bih mogla da zaboravimo, da ne spomenem. Još jednom samo da se vratimo na svetsku izložbu pasa u Leipcigu i možda pozovemo ljude naše Srbije da učestvuju i da dovedu svoje kuće. Inače, izlagači iz Srbije u mnogim rasama, pa i regiona, naravno, jako Jugoslavije su vrlo brojni na svim takmičenjima širom sveta. Naravno, na svetskim izložbama je veliki broj naših izlagača i jako su uspešni, imamo puno dobrih odgajivača, puno rasa koje su izuzetno jaki u svetu, tako da sigurno sam da će biti veliki broj naših odgajivača prisutno, a naravno ovim putem pozivamo i ove koji još uvijek nisu bili da nas se pridruže. Hvala ti puno, Sunčice, pa neki sljedeći put neko drugo iskustvo da nam ispričaš. Hvala i vama. Veliki broj vlasnika susreće se sa problemom kojaznosti kod pasa. Naši stručnjaci i veterinari iz Platinuma će nam i ovog puta pomoći. Pa Tomo, šta da radimo ukoliko nam je kuca debeljuca? Kojaznost je jedan od najvećih, ako ne najveći problem trenutno kod pasa. Međutim, glavni uzrok toga je nedovoljna fizička aktivnost naših ljubimaca, a samim tim i pristupačnost lako svadljivim, nekvalitetnim izvorima, recimo ugljenim hidratima i masnoćama. Zašto je važno da sprečimo u stvari tu gojaznost kod naših kuca? Sprečavanjem gojaznosti smanjujemo rizik od mnogih oboljenja pasa, kao što su oboljenje kardiovaskularnog sistema, zatim samim tim logično je ako vam pas ima problem sa kukovima, laktovima, zglobovima, da samim tim nije isto da li on težak 30 kg ili 20 kg, jer samim tim pritisak na te već oštećenje zglobne površine je 50% veći. Snežo, opšte je poznato da platinum hrana može da pomogne u slučajima gojaznosti kod kuca. Kako i na koji način? Pa, ta pusta gojaznost, osim unosa prevelike količine hrane u organizam, bilo ljudi, bilo naših ljubimaca, možete da izazove i da deficit određenih materija i promjene u metabolizmu. Platinum je koncipiran tako da minimalna količina hrane može da zadovolji sve nutritivne potrebe organizma i životinje, pošto za razliku od nas ljudi nemaju taj
psihički, kako bih rekla, odnos prema hrani gde mi teško kontrolišemo neki od nas, jel da, teško kontrolišu unos hrane, životinje to nemaju. Kada su njihove potrebe zadovoljene, oni jednostavno sami prestaju da uzimaju. I povratna informacija naših korisnika je da jednostavno pas sam počne da smanjuje količinu hrane. I time reguliše, praktično sam reguliše svoju težinu. Dok su, na primjer, iskustva potrošača. Dok su hranili psa običnom hranom koja u sebi sadrži veliku količinu skroba, ugljenih hidrata, aditiva i nekih materija koje jednostavno otežavaju pravilno varenje hrane, pas je unosio neverovatne količine hrane i samim tim se gojio. Kako su postepeno prelazili na platinum, pas je sam smanjivao količinu hrane i praktično sam regulisao težinu. Naravno, vlasnici su posle, kada su životinje gubile na težini, krenuli sa njima malo aktivnije šetnju, oni psi koji su, mogu to da izdrže, naravno koji nisu stariji i koji su zdravi. Ukoliko želite da vaše kuce ostanu zgodne i lepe, naravno koristite platinum hranu, a za sve informacije uvek možete ukucati www.platinumserbia.rs. Foresto ogrlice nas štite od buva i krpelja do 8 meseci. Srećom, Foresto ogrlice su vodootporne, što je praktično za sve pse koji vole da budu ceo dan napolju. Polimerni matrix Foresto ogrlice konstantno otpušta nisku dozu aktivnih supstanci za kontinuiranu zaštitu. Sjajno, zar ne? Pitajte vašeg veterinara za Foresto ogrlicu. Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo, indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na veterinarski lek, posavetujte se sa veterinarom. Za halapljive, za izbirljive, da zaseti čak i vuka. Svi psi žele isto, mnogo, mnogo svežeg mesa. Platinum, sa najmanje 70% svežeg mesa, brižljivo ukrčkano u sobstvenom saftu, poručite odmah na www.platinumserbia.rs ili potražite u najbližem pet shopu. Platinum, jer psi najviše vole sveže meso. Gledali ste još jedno izdanje emisije Pet Friendly. Za svakog čoveka na ovom svetu postoji jedan pas. Samo je potrebno da se pronađu. Tako i mi vas sad podsjećamo da želimo da udomimo Sunčicu, mladu, zdravu i veoma socijalizovanu kucu. Ukoliko želite baš vi da ju udomite, javite se Kinološkom društvu Novi Beograd na broj telefona 064 00 78 088. Također želimo da vam napomenemo da je naši prijatelji iz Husea onome ko bude udomio ovu predivnu kucu Sunčicu poklanja hranu koju će koristiti u narednih mesec dana. Sunčica čeka svoj novi dom.